Da se kuva? Još jedan dođe dan za teletinu. On ima meso. Peđa, ti danas A to je spremaš dezert. samo teletinu. Pa ti danas jako ne jedeš. Danas si samo na dezertu, tako? Danas je onaj tvoj neki hrono dan. Nije hrana. Nije? Nego je Halloween. Halloween. Dobro. Pravim znaš onu moju ispalu kad sam našla ovaj sjajan recept, pa sam mislila da je ovo u stvari slano jelo. Da, pa smo nam potrošili još i napravili. pola tegle džema uz to slano, jel? Da. Kao hleb, misliš Hleb slan, od da. bundeve, koji je trebalo da bude slan, je u stvari kolač, ali ispod fenomenalno. A kad namažeš pekmez ili slatko, a? Genijalno. Vidi. Sad će opet da lupa malo, znaš, komšije će opet da se Navikla sam bune. da ti lupaš stalno. Ja ću da Vidi krenem ovo. sa ovim divnim sastojcima. Med. Jel te ne uznemirava ovo tuč? Ne. Ja sam danas u miru sama sa sobom, To je to. tako da je sve u redu. Ja ću da odstranim. Ulje. Ja jeste da volim meso, ali ne i ono što je višak za ovako divnu krmenadle. A to je malo masnoća. Ulje i med. Vidi kako zanimljiva tekstura i boja. Ovako ću da ga skroz dok se Ja dolazim u iskušenje da lizneš. Da premažem ove šnicle sa, odnosno, krmenadle sa time. Još jedno jaje. I još jedna krmenadla. Ovo je vrlo jednostavno da se sprema. Podsjeća me proces spremanja na proju, zato što sve nekako ide iz jedna i ništa se ne filo, nego se sve stavi unutra zajedno. Da. Samo je fora da se lepo promeša, da se sjedine svi ovi ukusi. A divni su, začini su divni i vrlo su onako kvalitetni sastojci. Pa znaš šta, ako ih pčele vole, onda su sigurno fantastični. Mislim da sam spreman. Nisam. Još, moram malo ih... Hoće bude savršeno. Hoće kada zagrizem, da mi ništa ne sputava. Ovdje mi se lepo iskrčkala ova bundeva. Sad ću da pocijedim. Jo, kakva boja. On počeće na pitur bundeve. Tako. Ovo. Opet tuča. Sad ću da ti dokam ja Aha, sa svojom bukom. sa svojom Ajde, bukom. da te se sačeka. Evo. Ma ne, dok ti to namesti, pa da li će ti se uključi? Ovako ću ja. Koliko je fenomenalna ova bunda. Jesen mi je postala mnogo omiljenije godišnje doba, ali ti veruješ zbog bundeve. Zato što Pa ajde, poverovat ću ti. Zato što Da više voliš je jesen od počelo da mi leta. dominira u kuhinji. Stavljam i u slatka Tvoj jela i u optimizam je beskonačan. Ti kad bude došla zima, ti ćeš onda da opet nešto drugo kažeš. Ne, a za zimu... Postao mi je omiljen godišnji doba zima. Zbog, ne znam, već će neki da bude recept. Možda zbog krkan luka. Kako da ti Eto, kažeš. vidiš, već si blizu. Znaš šta, ja ću sada da već uporim ringlu, da se meni ovo zagreje. To. 1, 2, 3.
Odleto smo. To je kao naša veš mašina. Vidite ste upali u pola noći centrifugi. Ne veze, zato ga fenomenalno pretvori ga u pravi pire. Inače, ovo se prodaje. Ovo ludi stranci kupuju. Ja ne znam zbog čega ljude mrzi da se malo potrude kad imaš na pijaci svežu bundevu. Iskuvaš i to ti je Šta, 5 kupuju? minuta. Kupuju pire. Pire od bundeve. Ma da. Pa znaš šta? Ali onda izbegnu valjda kuvanje, pa pasiranje, pa blendiranje, pa onda pranje svega toga, pomenu kad bi bilo samo... Pa to je 3 sekunde. Pritom se sigurno unutra dodaju neki... Ja sam u svakom slučaju na tvojoj strani. A tvoja verzija je apsolutno bolja. Bolje bi ti bilo. Wow. Ću da pokujem ja ovo, znaš što to? Pohuj ljubavi. Kreni. Šta Ja je ovako na nemam veze s tvojim jelom. Ja sam nemi posmatrač na današnjoj trpezi. Ja te čekam u finišu. Prvo ću jaje da razbijem. Ali inače ide brašno, jaja, prezle. Lepo. Ne odustaješ od toga da me naučiš da spremam. Pa svaki dan po milimetar da te približim. I može za jedno 120 godina. To smo. Evo, mnogo smešno. Dobro, ja sam dodala sve Smešan čovek. božanstvene sastojke. Ostalo je mleko. Evo su i prezle. I ostali su ovi začini. Muskatni orah, cimet, džumbir, svaku praščicu džumbira i vanilin šećer. I prezle ću da ubacim parmezan. Pusti me bre da spremam kolač. Spremaj. Ako kreneš da snimaš svoje tutoriale i kačiš na YouTube, možda ću nekad pogledati. Ovako, kad ja spremam, stvarno ne mogu da se koncentrišem na tvoje meso. Jesi razmišljala uopšte nekad? Dobro tebi ide to kuvanje. Talentovan si, dečko. Ako ćeš ti da sa mnom se pojavljuješ na tim tutorialima, može. Ako pristaješ... Ali moramo da harmonizujemo te obroke. Ne mogu samo ovako da budu sirovina. Za mene je to malo previše. Dobro. Previše, za mene nije previše posoljeno nikada. Tako da ću ja da posolim sada meso, a ne posle. Hajde odmah i da pobiberim. Dobro. I evo ga finalni trenutak kad ja ubacujem brašno. Ja ovo kad završim i stavim prašak za pecivo, praktično to je to. Još jedan detalj imam. Kako je jednostavno, obožavam jednostavne recepte. Ma ja obožavam tebe. Amore mio. Kad si mi ostala Karmen? Na. Da. Što? Ja volim kad mi ostaviš Karmen. Evo trlja malo. So i biber. To je brzo gotovo. Pa znaš šta? I jest. A rukola kao detalj dekoracije, jel? To je iznenađenje, vidjet ćeš. Da. Moram da ti priznam da sam mogla ovo jelo mnogo brže da smutim. Namerno sporo da bi pravila društvo. Pa da bi ti bila blizu. Dobro. I kao poslednji trenutak, ovo je mnogo dobra fora. Ono što ti se dopalo prošli put. Golica. Pazi, ovde može bilo šta. I evo, na primjer, danas možemo suncokretove semenke da stavimo, ali pazi, ovde možeš da staviš i lešnik, i badem, i orah, i ono naše. Jao, kako je ono dobro.
Ne znam na šta misliš. Ti misliš na nešto svoje. Misliš vaše? Ne, naša, suvu višnju. A, to. Jo, Bože, koliko je to dobro. Da podmažem, da podmažem i to je to. I rerna, a? I rerna, da, 40 minuta. Hoćeš ti taman da pojedeš svoje do tada? Mislim da ću ja do tada da pojedem. Da. Ću stavim da se ovo lepo prši, znaš. Ovo se usijelo ulje. Znači idemo brašno. Lepo. Pa jaje. Tako dobro, da se obloži. I na kraju prezle sa parmezanom. Ja ću da napravim danas jedan preliv slatki uz ovaj hleb od bundeve koji do sad nisam napravila. Znači, nećemo samo džem da mažemo, nego ima sjaja. Ovako, da bude bogato. Cvrči, cvrči. Da. Cvrčak. Ja ću dobrišiti samo. Šta je to cvrčak? Postoji neko jelo koje se zove cvrčak? Postoji, ali je vezano opet za nešto što ti ne voliš. Pa naravno. To kad se iznesi na sto, a ćevapi još uvijek cvrče. Cvrči ulje na njima. Da. To je to. Gotovo. Dobro. Pa, oko 40 minuta. Možda negde, zavisi od revne, sporije, ali osjeti se miris taj. Osjeti se miris kad je jelo gotovo, kad te zove, da dođeš da ga uzmeš. Ništa. Dobro, ja ću ovo da dobija pravim zlatnu boju. Ja mislim da je ovdje vreme da se okrene. Pa dobro. Ja hoću da se odmaram i da te gledam kako ručaš. Ovdje ide med, kikiriki puter, Vidio. Čekaj da ti kažem šta ide ovdje. Dobro, ja čekam, ja u međuvremenu ti govorim da ću da stavim i ačeto. Kikiriki puter i grčki jogurt. Ma iznenadi me, ne moram ja to da znam. Kako je ovo dobro? Pogledaj. Znači, pogledaj, dole je med. I sad još kikiriki puter, jogurt i sada ekstrakt od vanile. Neobična kombinacija. Jedno čekam da pojedem ovo meso. Viš kako je ljubavi, ja tretiram ovaj luk. Stavim, dobro posolim i stavim ačeto da izvučem iz luka, da on pusti svoje šećere. Ti znaš da luk ima puno šećera. Da, kako ne. Ja zato volim taj crveni luk. Mada pri termičkoj obradi onaj crni luk, što ga mi zovemo pravi crni luk, žuti u stvari, on ima još više šećera. Znaš? Kad hoćeš da ga karamelizuješ, ne koristiš ovaj, nego onaj žuti crni. Ovdje ću da dodam ovako polovine ovih čerija. Znaš šta, da ja jedem tu salatu, ja bi tražila više luka. Pa dobro, ali zavisi kakvi su ti planovi, znaš. Ne mogu. Ja posle treba da idem da igram preference i glupo mi je da ljudima za stolom da baznim baš toliko na luk. Peđa, molim te, pogledaj kakva si tekstura dobila. Ja ovo moram da probam. Izvini. Ja, morao bi i ja. Ne možeš. Idemo! I vi što maštate o sreći. Nemoj da zvučiš kod deda.
Kako si Ovo je smešan sa tim pesmama. gotovo. Baš kad te raspali sreća. Vidi kako je. Kako nisam ranije našla ovaj recept? Ljubavi, Život mi je bio dosadan bez ovog dresinga. vidi kako je mozzarella. Ali će da Jedan završi nisam- ispod... Šta? Da. Nemoj, pa stavi ga u salatu. Vidjet ćeš. Ide u salatu. Nemaš pojma. Mnogo Ja sam, molim mnogo sam da zadovoljna. isključimo Vrlo sam zadovoljna. negativnosti u moje kuće. Zadovoljna. Srećna. Pa čekaj, pa što si me poslušao? Nisam ja tebe poslušao, nego ti ne čuješ mene od sebe. Eto, to je vrlo jednostavno. Dobro, možda ponoviš što si rekao. Evo, pravim salatu, a sastavni deo te salate jeste ova mozzarella. Rukola, Sad si... ništa nisam. I znaš šta još? Bosiljak. Super. Da onako, kada naiđeš da ti iznenadi. Kotleti su dobili pravu boju. Vidiš. Odstranit ćemo višak ulja tako što ćemo da stavimo na... On ti beži. Ti ga hvatiš, Pa on beži. sviđamo se ovdje. Imamo još malo ubrusa. Da i sa gornje strane da se natopi. Dobro. Ja ću ovako rukama da izmešam. Znaš šta? Ovdje ću još da dodam malo ulja. Tu kad bi se dodao šećer, ne bi se osjetilo. Pa, znaš šta, ovdje je sladak i čeri, Da. sladak je luk, rukola, ljutkasto, gorkasta, sjajno. Još samo malo ću ja posoliti, malkice samo. Italijanska zastava. Pa da. Jaj, vidi kafa. Znaš šta, ja ću sebi da serviram. Ti serviraj sebi. Koliko je još ostalo da se ispeče ovo? Pa još 10 minuta. Taman. Ja sam ko brzi voz. Ovo će da nestane sa tanjira. Dobro, i Dobro. taman, ali nemoj da se prejedeš zato što nećeš moći da probaš remek delo. Kad sam ja tebe izneverio što se tiče probanja i izjedanja tvojih jela? Ćeš ja da ti ovo... Ajde, molim te, ljubavi. Volim ovo da radim. Da ne bude da ipak treba- ništa nisi jela. Hoćeš salatu jednu, a? To ja bih. Pa da. Čekaj. Moralo je ovo da se iseče prethodno. Šta? Ovako. Pazi, nemoj se isečeš. Neću da se isečem. Dobro. Ja moram da pazim na tebe. That's it. Ma sve. Izvoli, ljubavi. Hvala. Znači, ipak ćeš da mi daš. Pa naravno, ne, nego sam te zezao. Evo vidi ga te lepo. Ja, a to moje. To je tvoje. A ovo je moje. Super, to mogu. Imam toliko prostora. Da vidim što se ovdje zna. Pa dobro, ovo će taman da bude za
5 minuta. Ja, ovo je gotovo. Ajmo da jedemo. Ajde. Ajde. Ono. Evo ga. Možda će vam zatrebati još malo parmezana. Nikad zgodi. Šta kažeš? Ništa. Ništa. Samo čekam da dobijem svoje parče. Jaj, vidi, bludničenje. Imam i ja jedan predlog. Ako ikako može da bude usvojen. Šta? Malo crvenog. Wow. Slatka. Kakva ideja. Joj, kako volim. Da mogu ja sad malo da dodam. I još da dodam. Pravimo nered. Kako je fenomenalno. Ta ideja ti je... Ja. Dobro. Još jedno mi sipaš. Ne tebi. Ovdje mi dodaj malo borovnice. Divlje. Divlje. The wild one. To. Mislim da je to. Skok s motkom. Jao. Ovo izgleda... Samo polako, nemoj da se udaviš, molim. Ne, okej, upravo si. Idemo. Manje samo ga. Smiri se, Peđa, i polako gutaj. Ovo je vrelo. Da, vruće. Ljubavi, Ne, fantastično. molit ću te do kraja života istim intenzitetom. Nema dalje, znaš. Jedino ti molim da mi uvek praviš ovo. Stalno da mi praviš. Hoću, nema ništa jednostavnije, kao što si vidio. Ovo je tako jednostavno. I ovaj dressing je super jednostavan. Ali,